猪，老鸡猪，老鸡猪，老鸡，老鸡猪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 。Sutra je nedelja, gorišćeš u paklu. Nedelja. 60 mi stvarno jebete. Zovi policiju. Evo prekršaja u opasnoj zoni. A ova ekipa izrazito opasna iz prekida. Prošle godine od 24 gola, 24 gola zabila iz prekida. Jebate, ovo vam je najgluplja ideja ikad. Možda nas nisu vidjeli. Evo, ova ti izjava još glupija nego moja ideja. Šta je sad, mangupi? E, šuti, bosanac, ne vrati se raspitan za radnu dozvolu, je. Šta tebe briga za to? Gospodine, molim vas, utišajte se, uđite unutra, mi ćemo preuzeti, sve će biti u redu. Gospodo, da. Molim vas, iđite dolje. Nemoguće. Ko je to rekao? Ja. Ne možemo da siđemo, mi sada promatramo ptičicu. Ću nama da ti ja dojdem gore, bom te tak šupe kad te bu žuto zvuha van zišlo. Šta kažu? Nemam pojma. Ne, evo, stvarno, baš smo vidjeli ovu sovu ušaru pa smo se popali na drvo. Koga ste vidjeli? Sovu ušaru. Latinski bubo bubo. Ne li tamo može da se vidi na onoj zgradi? Bubo bubo majke. Kaj ne kažete vi bubo bubo? Ne znam, moram da se raspitam, nisam sigurno. Čuj, nemoj ti meni ništa bubo bubo, kad ti ne bi došao gore, kad te ne bi na bubo na bubo. Reći ti meni, zakaj ti govoriš srpski? Franjo. Alo, vre, čovječe, pa ja sam sin srpskog ambasadora. Zašto ti pričaš slovenački? Slove? To je zagorski, zato kad sam zmača. I ko tu postavlja pitanja, ja ili ti? Mač. Ja nikad čuo, čovječe. Mače! Ja ne vjerujem. Hej, prešli smo na četvrtu ligu, a? Ko je veto rekao? Ti kao znaš, kako se zove klub? Iz mača? Daj, molim te, pusti sad nogomet. Vodimo ih u stanicu i... NK Gaj, normalno da znam. Prešli su prošle sezone iz prve županijske u četvrtu HNL. A kaj ti vekao, pratiš i županijsku ligu? Pratim, a vi? Niko se ne razme v županijsku bolje od mene. Hoćete se kladiti? Učem, kaj? E, a mogu ja predložiti nešto? Na kebe pak ti učeš? Pa ja bi priložio jedan mali kviz o nogometu u Krapinsko-Zagorskoj županiji. Idete vi protiv ovog našeg, ak mi spušimo, silazimo s drva. A ak vi spušite, napuštate teren. Ja sam za. Kolegice, vi? Ako oni spuše, idu s nama u stanicu i priznaju onaj kiosk od prošlog tjedna. Dogovoreno je. To. Niš kaj, onda bomo počeli z imenima klubova prve ŽNL Krapinsko-Zagorske. Spucaj! NK Ivančica. Kaj misli se da ću reći Ivanec, a? Oni su sad treća, HNL Sjever, Varaždinska županija. Odgovor je Zlatar Bistrica. NK Oštrc. Zlata! NK Rudar. Koja od dva? Jedan iz Mihovljena, drugi iz Dubrave Zabočke. Pa dobro, ljudi, jel dosta više? Taj čovječ, idi spavaj, radiš sutra. NK Matija Gubec. Opa, prešli smo v drugu županijsku, a? Tu sam najjači. Gornja Stubica, naravno. Reći ti meni, znaš, Morti, kak se zove klub iz Donje Stubice? Kaj je to neko trik pitanje, a? NK Stubica. Kaj je policajac, imamo nešto teže? Šta ste ga najbali, ko žuti? Gubaševo. NK Đalski.
Marija Bistrica. NK Mladost, Budinišćina. NK Milengrad. Konjišćina. NK Sloga. Brezova. NK Vatrogasac. Veliko Trgovišće. NK... Ne vrem se vas misliti. Malo su v jednoj ligi, malo su v drugoj. Ne vrem se. Znam sam da imaju VT na kraju. NK Zagorec, VT. Pobjedio sam! Imao sam. Sve mi ne daj ga vam. Daj ga vam. VT. Daj ga vam. Daj ga. Nećete se mi sasvim vam zajebavati. Ej. Gerai, gerai.